stvarno što piješ. Ne. Pijem znoj ceo dan. U Japanu imate seriju pića koje se zovu znoj. Joj, Dario, Japunac, ovo je znoj. I to sa razlogom. Ta pića dolaze u raznim pakovanjima i gustinama. Možeš ih piti iz boce i jesti kao supicu. Ono što je sigurno jeste da ti je znoj potrebno. A zašto je potrebno, to ću vam objasniti kroz video. Ali da bi razumjeli japansku znoj, moramo se oznojimo kao Japanci. Dobro jutro ljudi, plan mi je bio da ustanem na izlazak sunca i ustao sam, a sam opet zaspao, to je problem. Sam je plan da otrčim 5 km, to inače trčim ispod pola sata. E sad nikad nisam trčao u Japanu, sad ćemo vidjeti šta će bude. Gotovo je prvi kilometar, sve je odlično. Mnogo je sam više u hajpu jer ima puno ljudi koji trče i plus oko mene sve na okruženje, tako da je baš cool. Malo će uticati, brzo se dižu rampe. Nastaj reći, malo će mi uticati na vrijeme. Ali neće, stavio sam sekund samo. I to je to što se tiče grada, prelazimo u park. Šta sad ovo znači? Ti se zabavim trčanje, ovi trče ljudi. Možda trčim za njima. Ne znam šta ljudi vam kažem, ostavim sve Japanci u prašini. Najbrže sam ovdje. Ne zaustavim sam. Šta je bre, ovo nije više koga pretičem. Ovo je jedina osoba koju mogu da pretičem. Ne, zaobišao me neko. Nekim čudom je belac, nije Japanac. Još kilometar, mnogo bolje što sam mislio, bajove. Čovječe, Rey Mysterio trči u ovom parku. Čitala grupa ali ide u drugom smjeru, nije veze se, ne sam brže od njih. Završavam kod ovog predivnog drveta, vidim koje mi je bilo vrijeme. Opa, uspio sam, ispod pola sata, 29.45, ali bilo je gusto. Čekaj, malo se smijem pa ću naći svoje utiske. Prvo da obrazložim moje fleksovanje što sam najbrži u parku. Mislim da sam imao sreće, to je sve što ću reći. Sad pri kraju jedan deda bio jako brz, da trčao u nekom drugom smjeru. Generalno sve više vidim ljude koji su u full opremljeni, deluju prebrzo. Ali mislim da sam imao sreće što nisam naišao nekog bržeg od mene. U to sam siguran zato što kultura trčanja u Japanu je jako velika. Jedna od najvećih na svijetu. Ček, zelena mi je. Ima jako puno trkača i planiram da sam ovdje da se prijavim za neku trku, moram, bar neki polumaraton. Tako da to što me niko nije prestigao je čista sreća za ovo jutro. I za sljedeća stvar koju želim da pričam jeste znojenje, tema ovog videa. Da li sam mokar? Jesam. Ovo tu je malo suvo i ovo je malo suvo. Skoro sam mokar. U Japanu je vazduh jako vlažan iz razloga zato što je sam Tokio okružen vodom. Leta su vruća, možda ne toliko vruća kao naša leta u Srbiji, na Balkanu. Još jedan voz. Znači čim prođe voz, pogledaj koliko treba da se podigne rampa. Ok, misle da će se brzo otvoriti izgledane. Ili ima još jedan voz možda? Nemu da verujem. Aha, gdje još jedan voz. Znači čim voz prođe, sljedeće što se diže jeste rampa. Oooo, yes. Porešte u Japanu temperatura varira nekih 6-7 stepeni, znači ono, od ujutro do uveče, dok u Srbiji bude nekad i do 15, pogotovo preko leta. Razlog za to jeste vlažan vazduh. I vlažan vazduh, sam vazduh oko tebe, ima više vode u sebi, znači samim ti može više se zagreje. I onda ti noću ti ne padnu toliko temperature, bude baš toplo svuda. U Srbiji ovako uđeš u hladi, tebi više nije toliko vruće. U Japanu, ok, toplije na suncu, ali u hladu ti se daje znojiš. I kad trčiš i kad dišeš, mnogo teže disati, a zbog nekog razloga sam trčao mnogo brže nego inače. S obzirom koliko mi je bilo teško dišem. Mislim da je ponovno taj hype Japana. Samo mi je žao što sad ne znam kako će pratim korake s ovom ekipom. Pogledaj, svi imaju nula koraka. U različitoj smo vremenskoj zoni. Sad sam skontao, pa ništa nisam objasnio za znoj. Moja greška, izvinjam se. Prelazimo sad stvarno na temu videa. Sad kapa mi je cijela mokra pa se ne vidi. Ali sigurno vam se desilo kad ste nosili crnu majicu kad ste se oznojili i onda kad se osušilo, kao da je bila neka bela linija. I to ljudi jeste znoj. Mi kad se znojimo ne izlazi iz nas samo voda, nego i so. Tačnije elektroliti, tačnije so. Sad ću vam pokažem jedan znoj ovdje. Znoj. S obzirom da je ta vlažnost vazduha veća kao što sam spominjao, znojiš se ne samo kad trčiš, nego i kad šetaš. Zbog toga u Japanu su jako popularna znoj pića, gde bukvalno piješ znoj. Doduše u nekom ukusnom faktoru, ali ovo ljudi bukvalno power sweat, bukvalno zovu znoj. Nije čak ni loš prevod, nego ti piješ ono što iznojiš. Ja znaš sad ovako kad... Fuj, prvo što je bilo dlako, drugo što je slano.
Zašto sam ovo radio? Ne daj Bož da moramo pijemo svoju znoj. Ali pošto se znojimo, fali nam ti elektroliti i tu dolaze ovakva pića u pomoć. Ovdje znoj u Japanu dolazi u raznim oblicima. Nešto je ukusnije, nešto nije. A danas ćemo ceo dan da živimo samo na znoju. Ovdje ima 100 kalorija, dodali smo malo šećera i energije. I stvarno jeste malo slanije piće. I ako nije slano, to znači da nije dobro. Ovo je piće koje ti polako daje vodu koju si izgubio i elektrolite. I ima istu količinu elektrolita kao što cirkuliše kroz tvoje telo, što znači da se mnogo lakše apsorbuje. Šta se dešava ako nemate elektrolite? Prvo opašće vam pritisak, možete onako kusnete naglo da padnete u nesvest i možete dobijete grčeve, trčite kad šta god da radite, možda dok setite da dobijete grčeve ako nemate elektrolita. Porešta u Srbiji dosta jedemo slanu hranu, pa i toliko nam i ne fale elektroliti, ali ako se bavite sportom, ja bih vam preporučio da se uozbilite što tiče elektrolita. Ne se raspitajte malo o tome. Ajmo goco, znoji se. Ajmo grad. Idemo sad da nađemo gustu znoj. Malo smo istražili gdje ćemo kupiti gustu znoj. Kako to čuna rečenica. I našem glavnom da ima na velikim stanicama, tako da imamo sad jednu veliku stanicu. Zašto imamo vodopad pored kuće? Znači, naš sam na internetu, tu vodu proizvode samo određena kompanija, samo u jednoj vrsti automata ima i moramo naći taj automat. Moj treći ćemo naći s prve. Ne, ovo nije ta kompanija, plave boje. Ajde, kupim neki ovaj drugi znoj, ne mogu, vrate, čekam. Ne plaća se običnim karticama, nego se plaća njihovim kao ovim karticama za prijevoz. Gledajte ovo. Bum. Kako brzo, vrate. Ja, to je brzo, ja sam zaborio kako je brzo. Ti nisi ljubitelj znoja, jel tako? Nisam, ali hladno, jako mi se pije nešto. A mogu ja prva? Malo je slano. Ne sviđa se, meni se baš sviđa. Ne imam moći kao pijem pravi znoj. Pa jesno. Ali bukvalno kao, zašto znoj? Pa nije, ne cede ljude, ali... A znoj je isto slano. Sadržaj koji imaš u znoju imaš u ome plus neki šećer i nešto, razumeš? Piješ znoj. Ne mogu sad kad si to rekao, ne mogu. Psihički ne mogu. Jo, ovo je gore što sam mislila. Neko se uznojio, iscijedio je to u flašicu, stavio u frižider. To se ohladilo. Aj sad popij. Tenda, zamislim to i da popijem. Zamisli to i popij. Dobijem brain freeze, stani. Dario, to si tako. Stani, da bi se brain freeze. Preskočilo mi je ono kad gutaš. Stani, ja se budem duhovit. E, pokaži, nije vrijedilo. Šta si popio? Znoj. Just me and trust me, I'll give it a chance. Znaš, ono kad ti preskoči, ono kad piješ? Da. E to i brain freeze sam dobio. Jasno, nikako ima smisla da se znojiš i da piješ znoj. Zašto vraćaš znoj u telo, vrat? Dehidriraš, možda dobiješ grče, padne ti pritisak, ozbiljan je problem. A njima je velika vlažnost vazduha, moraju da piju. Da. Svi se znoje. I onda piju to što se znoje. Da. Ne bi bila znojna, svakom ćošku da im ne treba. I jeste, svuda ima. Tu imaš 6 vrsta znoja, a mi pokušamo da nađemo gustu. Znaš, inače se slana voda koristi da podigneš pritisak. Baš nešto, skoro sam bila na sistematskom i doktor mi napisao hipotenzija. A, pa ti moraš da piješ znoj, ceo dan. Da, i bukvalno mi napisao mi hipotenzija, ali me je rekao kao to je okej, to imaju uglavnom žene. A ja moram da pijem znoj, znači. A ja ne želim. Medicinski a ljudi moraš. Odvratno, znači, to, vi ne možete da razumete. Je li ima gustog znoja? Nema. Došli inače na stanici gdje se ljudi gube tako po 3 sata. Ovo je najveća stanica. A mi šetamo sad 10 minuta u stanici. Pa znam, ja se baš prilično nemam pojma šta radim. Nisam ni skonto ljudi, mi smo došli na najgoru moguću stanicu na cijelom svijetu. To ono sa 9 sprata da, u stanicu. Da, to je Shinjuku, da. Nema tog brenda, ali ima Costa Coffee. Ajmo dalje. 2 sprata u podrumu i onda imaš 8 i onda imaš još gore. Tako to je 11 sprata, ima stanica, vrata. Znači, ne. Snaćemo se god, aj smiri se. A uvijek tako, aj nađemo nešto, onda dođemo ovdje kao 3 sata traži. A, uvijek mi smo u Tokiju, ja zaboravio. Wow, ja sam isto zaboravila. Ili ja ne gledam, brate, nebo u Srbiji, pa ja ne znam. Ne znam, ovdje su oblaci uvijek onako fluffy, onako... Bukvalno anime nebo, toliko je plavo. Sad ću baciti neki isčak nekog anime neba, da vidite, ne, da se ne tripujem. Šetamo se jako dugo, brate. Platila sam da uđem u ovu stanicu, znači ne vozam se, sam se platila da uđem. Ja ne idem odavde dok ne nađem. Ajde. Ja ne idem odavde.
brate, djelo je. Ček. Kao da je malo teže. Jel znoj? Nije ni znoj. Samo je voda. A piše natural water, nismo pročitali. Eno, jeste, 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 to je taj brand, to je taj brand, jeste. Oh my god, jeste. Znoj, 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 znoj. Uj, to je to, to je to, to je to. Oh my god, oh my god. Oh my god. Čekaj, ajde prvom ja, trebao bi da jest. Onako, onako da, da vidim. Oh, ovo je bilo užasno, užasno. Stari, aj sagni se, ne mogu da snimim. Moram da kleknem, moram da klečim zbog kadra. Ajde. Ne želim. Ja želim samo znoj. Kako ima pesma, ti si moj anđelo. Oh my god. Ja samo želim znoj. Ti si moj anđelo. Oh my god. Dario. Ovo ima više znoja od mene u ovom gradu. Andraš, čujem, da čujem, kupio sam sam znoj. Koliko je to litara znoja? Ovo je na grame. Na grame, pa da, za što gel. 2,5 kile znoja. Jesam ti rekao, neću izaći odavde dok me ja nađem i našla sam. A! Ko neko stvorenje da se vigluje po jeziku ako... Ja sam ispljivo kameru, znači... Ovo je bio čank. Ovo je toliko loše. Ja imam se kod da nešto živo pijem, vrata, fuj. Mislim, ja sam misla što se ne prodaje nigde dugde osim u Japanu. Ako dosta u Japan, nemojte ovo probati. Znaš šta ja hoću prvo? Da popijem cijelu flašu od jedan. Ne znam da li to što je izvodljivo. Aj. Aj sad. Ne, ne, popit cijelu, popit. No way. Ajde, ajde, ajde. Moraš, moraš, moraš. Moraš ti to, moraš ti to. Ajde, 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 još malo, još malo. Spopio cijelu. Nisam. Najao sam se, brate. Nisam ni glavan više. Ovo ima, brate, skoro 300 kalorija. Brate, pa ja to neću. Što, što da pijem znoj koji ima kalorije, brate? Ko to napravi uopšte? Češ da pržiš ovo vrćini ili nećeš? Pa znam, brate, ali neću pijem znoj, brate. Voca. Doktor ti je rekao? Bole, inače, moj brat skoro uskoro završava medicinu, bit će doktor. Sad će Dario da ga zove. Dok se Bole javlja, ću vam objasniti kako je ukus sa znoj. Prvo kako bi pisao, jeste gusto, ali mislim se to vidi na videu. Kao neki želatin, ali jako svež. Kao kad opereš zube, ali još bolje. Znači, možda gutaš. Ali onako malo i slano. E sad, to su stvari koje mi se malo i ne sviđaju, ali to moramo, moramo da piješ znoj. Mislim da više ovo nikad neće piti posle ovog klipa. Si spao? Aaaa, dobro jutro. Kod nas je ono, odavno već podne pa sam zaborio. Prošlo podne. Imam problem, brate, nije mi dobro. Popio sam previše znoja. Popio sam jedno kilu znoja već i loše mi je. Kako misliš kilu znoja, bre? Mi smo ovako, u Japanu smo našli pića koje su znoj. Pola, ono pola sedam se budi, govoriš mi kako piješ znoj. Ja pijem znoj i znojim se od muke. Znam, ja isto. Ovo baš nije praktično. Koliko smo puta rekli za znoje, prvih 10 minuta klipa. I aj sad radimo nešto normalno, molim te. Aj radimo nešto normalno, da se restartujemo. Kupili smo 2 kile znoja, to ćemo usput da pijemo. A za kraj videa ćemo da napravimo sup od ovog znoja. A za sada moramo se ljudi restartujemo. Moramo malo da, moramo se saberemo. Znoj ne kontroliše moj život. Ja imam samo kontrolu. Ja sam gazda svog života. Mogu da se znojim, ali ne moram da pijem znoj. Sve je u redu. Dana tetoviram koji fiš. Za dva dana? Da, njih tetoviram. Sas prepoznali ili si ja tripujem? Da, njih tetoviram. Vidi, on, ona je najlepša. Crno-belo, crvena, vidi je. Vidi je. Gleda me. Oće hrane, svi su došli gocu. Ćao, mili. Ćao, lepote moje. Ćao, duše, sunca. O, sunca moja. Ruki malo rasladiš. Tako mi je drago što ja nijem šminku.
Majka, šta mislite kako sam ovako lijepo? Izgleda kao da jako prija. Jako je prijao. Ajmo unutra. Ajmo. Ne smije se snimati unutra, tako da ovo je sad samo za nas. Znam. Iako sam rekao da ćemo opet pauzu znojenja, ništa toga. Jer ako pričamo o znojenju, moramo pričati o trčanju. Asics je japanski brand, jer je najčešći za trčanje. Moramo ući od carbon plate, rest day, razumiješ? Off day, recovery day. Imaš 100 patika, ne treba ti više, dosta. Samo sam 3 ponovo u Japanu. Pa koliko ti treba još? E, čarape, stvarno, vidi. Svaki prst posebno. Gocu, molim te, carbon plate, gledaj. Malo imaš šljokica, ali nije strašno. Šta, ajde, šta sad ti kupaš patike, a? Šta ćeš ti pendike, imaš bukvalo. Iste, tako imaš u nozi, iste su. Moram, ja drugačije. Buraz, iste su patike. Mislim, imaju carbon plate, nemaju. Imaju kožu, prevrnutu kožu, da kolekcionari patika vole ove patike. U, dobro su, stoje. Kad pipneš, dobro su. Tako srce mi se ubrzo, nije mi dobro. Etario, carbon plate, mi. Šta kupaš patike? I to kupujem iste, pa moram imati 2 carbon plate. Kupaš iste patike, ja bar imam različite. Što, neš presvući patike? Odmah, neće li krisvam, to moram lijepo da bude sve u novu. U ocinu odbranu, non-stop nosi te patike, ovdje su jeftinije za 90 evra, znači da. U Japanu. I onda ono kao, sve jedno ih nosi, a kao da ima rezervne. Hoćemo da nazdravimo. Sa znojem? Da. Ajako. Kako mi kvariš sreće sad? Ovo je život. Si rekla da je ovo život? Pa ni, zato što na lijepom sam mjestu na dođi ti izvadiš ovo. Živjeli. Joj. Fuj, brate. Da će radit će ostak glan. Užasno je, brate. Bukvalno pokvarilo mi ovo iskustvo. Meni se polako onako počinje da mi se sviđa. Aj, živjeli. Živjela znuj. Nema reći tu reč, jer ja ne mogu popijem. Joj, ja sam zavorio koliki je Tokio, pogledaj lijevo gocu. Nema ih, nema, super, brate. Ovdje se proizvode i nema, šta se dešava, brate. Jedina supra koju sam vidjela je bila igračka u onoj prodavnici. Znaš što mi se sad jako radi, pije mi se voda. Znači ono sad toliko poštujem vodu. Hvala ti što postoji. Toliko poštujem vodu? U ono hramu, ako sam pipao vodu, ako dlanom je ako kao... kao ono, nek mi uđe kroz kožu, brate. Jer trebam da te podsjetim zašto ovo radimo. Da. Japanski snovi, a? Kad ćeš se vratiti kući da vidiš svoj boys? Ceo dan živimo na uletoj vodi. Ukletoj vodi ili znoju. 13. Sam mi znaš stavio broj 13, zašto je uklet broj? Bukvalno. Znači dve stvari od koliko? 31. Ajde, kad ćemo se mi vratiti kući? Moram nešto po 3 da uradimo u jednom danu. Pa ne znam kao, pošto sve to što se zapisuje je ekstremno teško. Da, kako ćeš mi popet na Fuji? Nemam nikog iskustva, brate. Je li visoka Fuji? Ogromna, brate. Pa Dario, kako ćeš... Znaš, 4 dana treba spenje. Jesi ti normalan? Nisam napisao na vrh. Aha, dobro. Jedan korak, a? Intervju sam ambasadorkom, moram početi da pišemo mailove, brate. Ajde. Ajmo kući. Ajmo kući pisat mailove. Namjerno sam obukao ovu košulju, zato što na njoj se baš vidi ta so. A mislim da je samo baš od znoje. Sjeća takav ješ po prodavnicama i po gradu. A malo je znamo što ti znam. Ništa nije gore od ove frizure. Okay. Napred sam vidio onaj kadar što smo sedeli. Znači ono... Ajde, hoćemo se farbu danas ovdje? Pa ajde, nađemo farbu. Ajde. Ajde. Spremno za znoj? Spremno sam. Evo mi djela kao da je neka okej. Okay. Ovo kaže da je znoj prelepa. Svet is beautiful. Tu je za tebe napravljeno, ajde. Dobra, ja uzet ću. E, ova je bolja od ostalih. Dalje je loša, ali je bolja od ostalih. Telesne tekućine, tako bi. Kola, ajde, piješ sokić, ajde. Je li dobar sok? Joj, Dario. Ova je najgori, a? Ja punem se, ovo je znoj. Uf, ovo je malo dublji. Ovo je ispod pazuha, jel? Ovo je ass crack, znoj. Ne, Dari, nima nije želja od klipa, ne, ovo je izaće ljudi iz klipa. Ta je još najbolji. Ovo je dobar. Pa posle toga, da. Ovo je brutalan. Treba sad da kažeš nešto cool, bi jako cool kadar. Šta da kažem, cool, popila sam, pojela sam kilu znoja. Nemoj više spominjati znoj. Pa ne znam što da kažem, sad idem da farbam Darija. Ne, sam da im. To je tamna, imaš ovo. Wow. Da se rešimo Dari ove kose, pošto ne možemo da gledamo ni vi ni ja. Da li da piješ znoj, još uvijek razmišljaš, boje nemoj. Odaberi ti, Bali. Oh my god. Ti si popio danas 5 litara znoja, vrat. Ti više si popio nego što se uznojio. Iznenađit ću se malo išao u WC, možda 3-4 puta. Ne, pa so zadržava vodu, a to je slano. A šta ti je plan?
jako mi se spava, aj nek ne mi se srećem. U, dobro, nije toliko tečno, kao naš, slično. U koliko se voktiš ostalo? No ne, ostalo još više od pola. Inače, čula sam da su japanske farbe dosta jače od naših. Znaš šta kaže moja baba, ko bude trčao neće ni vidjeti. Tako ona kaže. Šta to znači uopšte? Pa ko bude trčao neće vidjeti ako je neka greška ili tako nešto. To kako imam ujutro na trčanje, samo oni neće zna da imam lošu frizuru. Pa dobro, lijepo znaš kako. Ja sam zaspao, brate. Jako sam umoran. Zaspao si sedeći i gledati svoj klip. Gledaj, tri dana nestajemo, non stop radimo, montiram, ne... Gledali smo klip i ja bukvalno vidim neku grešku i ako okrenim se pogledam u Darija i on spao. Stojit. Žmuri. Malo čudan kadar, ali nema veze. E, može. Oh my god, skroz sam taman, brate. Ovo je brutalno, brate. Jako je dobro boje. Ispraće se. To se dešava, brate. Ali što sam ovako tamo, brate? Pa bilo je, ja sam rekao da će biti tamo. Ali to će se brzo isprati. Pa jesi, rekao da će biti tamo. Dobro je. Ali što se dešava, brate? Tako da je dobra boja. Dobro je. E sada, da uradimo ono što mora, što sam obećao. E. Malo znoje za večer. Ti čuješ to? Taj blob. Pogledaj ti to, ajde. Pa ne, si ja mi se skontali, ne može se zagrabi. Okej, skontali smo. Bro, ja smijem kao supu. Čik pogodi šta imam za večeru, buđam znojan. Jako loše zvuči. Čik pogodi šta imam za večeru. Fantastičan znoj. Fantastičan znoj. Njam, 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 njam. Nikad se še neću znojiti u životu. Što tako zvuči? Aj, eksiraj pa da završim klip. Stvarno. Hvala ljudi na gledanju. Znači, ako je iko izdržao do ovoga, a ne mora da je iko izdržao do ove tačke, ali ako jeste, hvala vam puno. Za vas imamo prošlu sezonu iz Japana i prošlu epizodu iz Japana. Hvala ljudi, znači, ovaj klip je bio sigurno izazov da se pogleda. Šta još da kažem, gotovo za kraj. Nemojte jesti znoj.